kad je u pitanju rekonstrukcija sale, znate da smo imali dosta problema oko svega toga. Ostalo je još malo vremena do završetka sale. Evo, baš malo pre sam imao i sastanak sa izvođačem radova. Očekujemo naredne nedelje da se postavi podkonstrukcija. Odmah po postavljanju podkonstrukcije postavit će se i te fibercementne panel ploče. Većina sedišta je gotova. Uskoro ćemo krenuti sa postavljanjem sedišta, tako da u najskorijem roku zaista očekujem da se sve to završi. Da ne licitiram sa vremenom, zaista toliko smo očekali na sređivanju sale, pa ajde, možemo sačekati još 10-15 dana, mislim da nije problem na svo ovo vreme koje je do sada prošlo. Što se tiče daljih projekata preko granične saradnje, s obzirom da imate dobre rezultate kada je u pitanju prethodna godina, šta će se od toga nastaviti u ovoj i šta je u opticaju za ovu godinu, na šta će biti akcenat bačen kada su u pitanju ti projekti? Pa mi svakako, pošto je rok za završetak radova u sali negde aprila, zaista do tada ćemo sve to završiti i imat ćemo osnovu da apliciramo i za neki od drugih projekata. Između ostalog očekujemo, znači, i te naredne faze za sređivanje naše sale, a svakako vrlo bitno će biti srediti dom vojske, počeo od sale, preko svega onoga što fali u domu vojske, a fali zaista mnogo. Mi smo između ostalog zainteresovani za pravljanje, da je napravimo jedan projekat gde smo pregovarali, odnosno razgovarali smo sa bugarskim partnerima za kupovinu bine sa svim pratećim stvarima, krov, ozvučenje, osvetljenje. Tako da ćemo pokušati na taj način da dođemo do nekog projekta, odnosno to bi bio jedan od projekta koji bismo volili da uradimo. Pomenuli ste i dom vojske. Ono što sam želela da vas pitam, šta će se prvo adaptirati? Ipa, što se doma kulture tiče, mi još uvijek nismo zvanično dobili od Skupštine opštine pravo korišćenja sale doma vojske, tako da zaista ne možemo da govorimo o tome. Svakako to očekujemo i što se nas tiče, sala zaista treba da se uradi dosta toga od osvetljenja, makar popravka ili prepravka dela sedišta, krov prokišnjava, bina treba da se uradi, tako da zaista ima dosta toga da se uradi i u sali i oko sale. Dakle, o tome ćemo kasnije. Da, o tome kad... E sada, s obzirom da je najavljen sajam knjige od 11. februara do 17. ako se ne varam, da li su pripreme u toku i šta možemo da očekujemo kada je u pitanju sajam knjige? Pa dobro, mi za sajam knjiga zaista počinjamo da se pripremamo malte ne od završetka prethodnog sajma. Znate da smo završili sa konkursom za kratku priču, već su pregledani radovi. Evo, uskoro ćemo imati sastanak sa članovima žirija, da vidimo da se odabere, da vidimo šta su odabrali, koje priče će ući u zbornik kratkih priča. Naravno, već smo dogovorili određena gostovanja pisaca.